Današnji gost Mi magazina je Jovan Antović, profesor, doktor iz, je li to u Stockholmu, doktore? Da, to je u Stockholmu. Karolinska, znači poznati institut medicinski. Vi ste hematolog i veliki ste stručnjak u toj oblasti. Da li možete... Da, kažite. Ne, samo izvolite, ja uvijek kad kažem veliki stručnjak, ja kažem dobro, to možda neki drugi ljudi treba da kažu. Ne. Dobro, srednje grandiozno. recite mi taj vaš put od Niša, vi ste opet još jedan Nišlija u ovim mojim razgovorima, sve više Nišlija, je li to je slučajno ili kako vi to tumačite? Pa šta ja znam, Niš je verovatno bio puno puta u istoriji prestonica onih prostora dole, kako god ih mi to zvali, naravno posle vinčarske kulture. Prvo da počnemo onako kako ja počinjem i mislim poslednjih godina pomaže Bog. Bog vam pomaže. Šta reći, moj put je jako čudan. Prvo kad me ljudi pitaju kako bi ja sebe opisao, da krenemo van profesionalnog dela. Srbin, pravoslavac, srećno oženjen već gotovo četvrt veka i pre svega roditelj dva divna, sad već odrasla deteta. Doduše ovo žensko mlađe izgleda odraslo, baš nije toliko po godinama. A što se tiče profesije, pa nekako Niš, ja sam uvijek Niš doživljavao kao prednost, ne kao manu u odnosu na Beograd. Fenomen kapitalizacije postoji i ovde, da se mi ne lažemo. Znači, Malme ne voli baš mnogo Stockholm zato što je Stockholm centar i neuporedivo. Koliko god bio dobar Lund univerzitet, on je neuporediv sa Karolinskom, čak i u tim nekim svetskim merilima i svetskom rangiranju. Ali je poenta u tome da ja volim Niš i dan danas i ja sam zadovoljen i ja vrlo često kažem da osim doktorata sve što sam dobio, dobio sam zahvaljujući Nišu. Pa kako je išla ta priča? Recimo, eto, bio neki solidan đak, onda u srednjoj školi među najboljima, nisam bio najbolji zato što sam imao ukor pre isključenja zato što sam pušio u WC-u. To je još uvijek bilo, mislim, dovoljno smo stari. To je još uvijek bilo jako veliki prestup kad uporedimo s onim što se danas dešava. Još uvijek pušite? Ne, ne pušim 15 godina, ali zapalim cigaru. Cigaretu nisam zapalio, ne 15, više. Ostavio sam cigarete 98. kad sam otišao u Ameriku. Jednostavno, to je bilo dobra prilika, onako kao... Ali cigare sa zadovoljstvom, sad upravo se žalim na švedske uslove, pošto su cigare u Nemačkoj 40% jeftinije, pa se trudim da vidim kako da ih naručim. Znači, jednom nedeljno, u dve nedelje, zavisno od društva, onako u čašu nekog pića. I šta se onda dešava? Znači, postojala je neka priča na prelasku, to je ono usmereno šuvarice, ja sam otišao u takozvanu Grobarsku gimnaziju, to je u stvari bila najbolja, zvala se tako jer je bila pored groblja, inače bila najbolja gimnazija u Nišu sa prirodnim smerom, ali su bile neke priče kao ajde da ja pokušam da završim dve godine za jednu, pa da upišem molekularnu biologiju i tako. Mislim da sam napravio dobar potez što nisam trčao ispred svoje generacije, onda sam u jednom momentu shvatio da ću najveću stvar postići ako, da kao u stvari lekar mogu da se bavim molekularnom biologijom i istraživanjima, a kao molekularni biolog nikad ne mogu da budem lekar. I onda verovatno ta priča, otac koji je stvarno bio vrhunski neurohirurg i profesor univerziteta, nažalost jako mlad, otišao, ja to sad shvatam, ja trenutno imam godinu i nešto više nego što je on imao kad je otišao. I tako je nekako krenulo. Znači, ja sam uvijek tu bio kao nešto dobar, ali nikad kao najbolji iz raznih razloga, jedan od onih verovatno zato što nikad nisam znao da ćutim. Ali onda je došao taj medicinski fakultet na kom sam se ja pronašao i na ispitu iz anatomije kod profesora Đorđevića dobio desetku, a to je recimo bila četvrta desetka koju je on dao u karijeri. E, onda je to nekako tako krenulo. Onda se na nesreću otac razboleo, krenule su one sve finansijski loše situacije krajem 80-ih, početkom 90-ih. I ja sam shvatio da jedino što ja mogu da unučim u životu to je znanje, odnosno to, a iskreno govoreći našao sam se u medicini. Sticajem okolnosti, puno rada, ja stalno govorim, medicinu ne završava pamet, medicinu završava stolica. Sam uspeo da u rekordno kratkom roku diplomiram, budem najbolji diplomirani student univerziteta u Nišu, Srpskog lekarskog društva, završen s prosekom 10.0.
Naravno, ja vrlo često kažem, to je nerealno i u mom slučaju, ali u odnosu na one koji danas imaju 10-0 prosjeku u potpunoj devalvaciji nekih kvaliteta, to je zaista bilo onako značajno. Tako je krenula priča, a onda su se mnoge stvari menjale i ja sam od jedan put, pošto sam bio onako kao najbolji student, a nisam pravio problema svojim profesorima oko zapošljavanja, jer nisam teo kardiologiju i hirurgiju, pošto su to onako dve bile grane, nego sam teo hematologiju koju niko posebno nešto ne voli. Jer sam sticam okolnosti, to sam shvatio pripremajući ovaj razgovor s vama, već preko 30 godina u problemu zagušavanja krvi. Neke prve radove koje sam radio... Zašto ste izabrali hematologiju? Ma potpuno slučajno. Neki ljudi da me danas pitaju to zato što je otac umro od limfoma, to je rak limfnih žlezdi, znači hematološko oboljenje, nema nikakve veze. Profesor Žika Stanković na biologiji imao veliki francuski projekat ispitivanja nekih toksičnih supstanci, pošto sam mu ja bio simpatičan, a ja sam se već tada interesovao za naučni rad, on mene pozove u laboratoriju i prosto je sve bilo razgrabljeno već što može da se uzme od miša, ostalo samo koagulacija. I tako je krenula priča. A koja je 30 godina zaista sastavni deo mog života, znači zgušavanje krvi, ja to vrlo često pominjem u intervjuima, ja bi se njome bavio iz hobija i da nisam plaćen. Znači ja bukvalno, znači to uopšte nije preterivanje. U kupatilu potušem, razmišljam o nekim problemima koji su vezani za to, da li za pacijente ili za... Dosta ljudi umire od tih trombova i tog problema u hematologiji. Pa jeste, znate kako, to je, ja se nosim mišlju da jednog dana, ako da Bog, postavim ono full profesor, nešto se priča to ove godine, da će se konkurs raspisati, jer je to potpuno drugačije nego kod nas doći do tog nivoa, da onda polako smanjujem rad i sednem da pišem knjigu krv. Ideja knjige je prvo bila krv koja odbija da se zgruša, ali je pod uticajem ove korone došlo do te priče da se u zagradu stavi krv koja ne odbija da se zgruša. Znači, postoje ta dve strane tog problema koje meni jako zanimljivi, koje celog života, u stvari, mi na nekom tankoj ivici noža između sile i haribio tromboza i krvarinja. Znači, mi sad imamo izuzetne lekove protiv tromboza i to je činjenica da oni produžavaju i poboljšavaju kvalitet života, ali sa druge strane ti lekovi koji sprečavaju zgrušavanje krvi nose rizik od krvarinja. I ti celog života balansiraš u tome da li ćeš da izazoveš kod nekog krvarinje preteranom terapijom ili ćeš mu sprečiti trombozu. Tako da u suštini jako zanimljiv oblast. Ja se uvijek sećam mog sjajnog profesora, jedna od tih stepenica u mom životu, profesor Harold Roberts, verovatno zbog koga sam i većinu stvari u životu dobio na osnovu njegovih preporuka posle boravka u Americi. Kada se to negde krajem 90-ih pojavila terapija da recimo treba da se da terapija koja razlaže tromb kod ishemijskog moždanog udara, on koji je tad bio nekih 70 godina, je rekao, pa ja bih mnogo više volio da mi daju to uz rizik i da umrem od krvarenja u mozgu i da završim tako, nego da ostanem nepokretan ili invalidiziran zbog ishemijskog stroma. Tako da je to neka stvar kojom se mi celog života bavimo, a sad je još dosta u ovoj priči oko COVID-a je došlo do jednog značajnog nivoa. I puno je značajnije, još i više, ja mislim. Da, dobro, šta je posle bilo? Šta je posle bilo? Svašta. Znači, onda je krenulo i onda je još jedan sjajan ličnost, nažalost, i on više nije među živima, neka gospod čuva, carstvo svome, profesor Milorad Bakić, sjajan hematolog, niški đak i jako crnogorac, me je primio na hematologiju, ali je x puta ponovio to, pa to što si sin mog dobrog prijatelja ništa ne bi značilo da stvarno nisi dobar. To možda sad ovako malo neskromno zvuči, ali je to bilo tako. E onda je krenula priča da sam maltene dobio igračku da se igram dijagnostiku koagulacije, novi aparat je stigao na kliniku i tako je cela ta stvar krenula. Ja jesam hematolog u osnovi, ja sam lečio pacijente i sa leukemijama i sa malignim hematološkim bolestima, ali praktično celog života je moj predmet interesovanja bilo zgušavanje krvi. I onda je u stvari profesor, ja to pokušavam danas mojim đacima da prenesem. To je najveće bogatstvo koje mladi učenik, ne samo doktor, bilo koji mladi učenik, a posebno doktor koji radi jedan jako odgovoran posao može da ima, a to je bilo to da sam ja kao doktor posle nepune dve godine specijalizacije išao u zvanične konsultacije po kliničkom centru, vezane za probleme zgrušavanja krvi, znajući da ako nešto dobro uradim, da ću ja da pokupim svu slavu,
ako napravim glupost da će on da stane iza mene. To su nepojmljive stvari. Ja ne znam koliko slušalci ovog mogu da shvate, ja to sad iz ove perspektive nekog koga je dobro pregazilo sledećih 30 godina može da shvati koliko sam ja u stvari imao sreću sa svojim učiteljima. Znači, to je bilo neko normalno vreme, ja sam završio specijalizaciju, magistrirao, umeđu vremenu kontaktirao tog profesora Robertsa i konačno posle završene specijalizacije dobio stipendiju da odem u Chapel Hill u Severnu Karolinu. To je u stvari možda i dan danas politički najjači centar Svetskog udruženja za trombozu i hemostazu. On je praktično poslednjih 70-80 godina davao predsednike tog Svetskog udruženja. Tamo proveo par sjajnih meseci, neposredno, mislim, i to je isto, čovjek mora mnogo toga da žrtvu u životu. Ostavio, znači, tromesečnog sina, leteo tako što sam putao Niš, Beograd, Beograd, Budimpešta, to je ono kad je prvi put Holbrook došao da zapreti Miloševiću da će da nas bombarduju, pa preko Pariza, pa preko Njujorka, stigao u Chapel Hill, provao par fantastičnih meseci, iako sam kao trebao da budem u laboratoriji, u stvari bio mnogo više na klinici, i doživao otprilike račak na putu nazad uz pitanje profe Amerikanca, pa kao zašto ne ostaješ da ti dođe porodice, kažem, ja sam već sa 30 godina bio previše evropljanin, i onda tako, preživjeli smo bombardovanje, da bi 4. jula na rođendan sina posle Kumanovskog sporazuma, o kome ja i danas mislim puno toga pozitivnog i kamo lepe sreće i Božeg dopuštenja da se mi držimo toga, 4. jula, onako posle pijanke, posle prvog sinovog rođena, ja napišem profi Robertsu, vadite mu odavde. To je otprilike bilo tako. On kaže, pa dobro, hoći nazad u Ameriku. Ja kažem, neću, imati li neku ponudu u Evropi. I onda je bila jedna za Englesku, za St. Thomas Hospital u Londonu, jedna za Dansku i jedna za Švedsku. Profesorka Meta Blumbe, koja je još uvijek živa, jedina od tih mojih učitelja, 95 godina puni 1. oktobra, mi je odmah odgovorilo. Umeđu vremenu sam ja kontaktirao Engleze i rekao sam joj ono kao, pa ja bi ipak da probam englesku, engleski znam, švedski ne znam. I na intervju u Engleskoj oni mi praktično priznaju svoje papire i ne dobijem licencu zbog tri meseca dežurstava u toku opšteg staža. Verovatno Royal College of Pathology izgovor nije bilo baš toliko popularno dolaziti iz Miloševića iz Srbije. Ja onako navrat na nos napišem ovoj profesorki i kažem, ono, kev, izvinite, ja bi da se predomislim, pa nisu me Englezi primili. U ambasadi nisu verovali. Znači, mi opet pričamo o Miloševićevom vremenu. Mi smo januara 2000. dobili papire za nepune dve nedelje. U ambasadi su me pitali, je li švedski premijer urgirao za mene. Onda sam ja shvatio koliko je ona žena moćna, uspešna i koliko je veliko ima. Koliko god je moja deca doživljavaju kao bakicu i obraćaju se sa ti, jer je to ovde normalno sve. I tako se to desilo. Ja sam došao, ona i dan danas, sad pošto sređuje neke stvari zbog godine i zbog svega, kaže da nije našla, ali stoji to zapisano u jednom mailu, kad ja sam teo da imam taj papir ne zbog lečenja sujete, nego da jednog dana pokažem unicima. Ona je rekla da za 50 godina svoje karijere nije videla takvu preporuku kao što je profesor Roberts napisao mene. I to je to. E, ja sam onda doktorirao, supruga je doktorirala, pošto je Meta shvatila da ako i njoj ne da poziciju doktoranta, ona će me naterati da se vratim u Srbiju. I onda je krenulo da mi posle par godina ponovo, onaj obstacles, ponovo situacija koja te lomi u životu, nikako ne možemo da dobijemo stalnu boravišnu dozvolu. Bez obzira, ne znam, doktori nauka, sve ono regularno. Moj drugi profesor koji je bio komentor za doktorat odlazi za Kanadu, profesor Sam Schulman, i odjedan put ja se nalazim u nekom limbu šta da radim, dobijem ponudu iz farmaceutske industrije, odlazim dve godine da radim kao medicinski savjetnik za jednu veliku firmu i dalje u kongulaciji u Ljubljani. I to su jako dve lepe godine života, dobijemo ćerku. Ali umeđu vremenu dobijem jedan veliki grant da bi dobio kao mogućnost da steknem titulu vanrednog profesora, docenta vanrednog profesora ovde, koji sam mogao da odlažem dve godine. Posle dve godine ja shvatam da nisam za industriju, vraćam se ovde i tako kreće priča. Opet slučajnost, ponovo kao hematolog ne mogu da dobijem odmah papire, a ako pređem na neku drugu specijalizaciju, da radim specijalizaciju, ne kao specijalista, mogu da dobijem dozvolu da bi žena mogla da krene u proceduru nostrifikacije doktorske diplome,
ja se odlučujem, a iz razloga da kao imam više vremena za istraživanje, prelazim na kliničku hemiju, tako da se ja bavim onim što se kod nas zove klinička biohemija, dijagnostika. Ja praktično vodim celokupnu dijagnostiku zgrušavanja krvi za svih 6 bolnica u okviru Stockholma. Tu sam gde sam, pre 2 godine sam postao vođa istraživačke grupe, imam par doktoranata, par postdokova, na klinici sam, znači, to što je senior consultant i kako mi se čini, verovatno ću, ako se situacija puno ne promeni sa ovim COVID-om, da penziju dočekam ovde, a ne na nekoj zemlji pored Sokobanje koju sam planirao ili sa olivama u Grčkoj. Ali... Da, to ste mi rekli, mislio sam kasnije da vas pitam, ali da, sad je možda zgodno. Rekli ste da razmišljate da li da se sahranite u Srbiji. Je li to sad politička priča ili... Jeste, sad već jeste politička priča. Znate kako, nisam ja depresivan, da se razumemo, i ne mislim, to je samo Božja volja, ne mislim ja da umirem, ali kažu da naši ljudi, ja ne znam koliko sam uspod ukapiram, i vi ste prilično dugo u inostranstvu, da je jedno ključno pitanje koje se postavlja sa godinama gde čovjek hoće da bude sahranjen. Što u krajnjoj liniji iz bilo kog vida, a naročito iz pravoslavno-religijskog, nije baš toliko ni bitno. Ali naravno, postavlja se pitanje tamo gde su ti deca ili ovo. Prvi put sam ove godine rekao da bi bio u stanju da, kažem, ne, ono, ostaću u Švedskoj, ono, u hladnoj Švedskoj ilovači, a ne u Srbiji. Kako zbog situacije tamo, tako zbog situacije ovde. Ja mislim da ovo što se trenutno dešava u Srbiji je meni izvan svakog normalnog poimanja, ne samo u sklopu korone, nego u sklopu politike, u sklopu svega. Ja, nažalost, još uvijek ne mogu da se isključim, a sa druge strane ispostavilo se zemlja prema kojoj ja jesam skeptičan, ako ste čitali malo ove intervjue, ja se zaista bojim šta će nas očekati iza ugla u Švedskoj. Ja sam i suviše star da bi verovao u bajke i nisam veverica, ali ova zemlja trenutno zaista izgleda kao svetionik slobode i demokratije u odnosu na ceo svet, mislim, uključujući to da naš premijer, o kome ja kao socijalisti ne mislim ništa pozitivno, Loven, je bio jedini na top mitingu u Briselu koji nije imao masku. Farsa oko maske. No, vi ste protiv maske. Apsolutno. A zašto? Iz dva razloga. Jedan je medicinski, a drugi je metafizičko-duhovni. Znači, ja sad imam strašan problem, jer nama svima treba odmor. Između ostalo, koliko god to nenormalno zvučalo, naravno, ne želim sebe da poredim sa onim sjajnim medicinskim sestrima, bolničarima i lekarima koji su i u Karolinskoj i u Srbiji na onom bojnom polju i koji su po, ne znam, 8 sati ili 12 sati pod maskama i pod zaštitnom opremom. O čemu isto možda pričam, ali tu sam manje pozvan da pričam. Ali mi smo radili izuzetno, recimo, mi smo imali porast analiza, ja sam bio u tom task force-u za koagulaciju, osmostruki porast analiza. Bilo je mnogo toga, ja praktično nisam imao odmor niti pauzu, čak i u laboratoriji, a kako god na ovom drugom delu teachinga, odnosno nastave, smo morali da se prebacimo u hodu na online. Šta god ja to o tome mislim, sad da ne ulazim u to. I znači, sad meni treba odmor i mi sad gledamo u ovoj haotičnoj situaciji, potpunoj, hoćemo li u Grčku, gde se ne nose maske osim u prevozu, ali gde mogu da nas testiraju i da nas stave u karantin, testovima koji nemaju veze. Hoćemo li u Španiju, koja ne testira i koja ne radi ništa, ali praktično mora svud, sin je bio s devojkom u Španiji, praktično mora svud da nosiš masku. Ili ćemo, ne znamo, u Francusku, koja još uvijek deluje pozitivno, ali je ovaj njihov predsednik rešio, prvo ne znamo dakle njemu ovlašćenja da uvede obavezu nošenja maske, na zatvorenom, ok. I sad vam govorim o tome. Znači, prvo, ja imam treći krajnik. Znači, ja imam problem sa disanjem kroz nos. To je prva stvar, nebitna. Znači, medicinski može da mi smeta. Naravno, neće mi napravi ništa. Drugo, ja sam sinoć poslao prijateljima, mogu vam poslati ako hoćete, pošto je u svetskim novinama izašlo, zvaničan komentar Svetske zdravstvene organizacije. Maske, medicinske maske, to su one maske koje štite vas, se preporučuju samo u bolničkim uslovima i prilikom tretiranja pacijenata koji su poznati da su sa COVID-om, eventualno kod onih starijih od 60 godina i onih sa poznatim oboljenjima. Ove druge maske koje svi mi kao nosimo apsolutno ne pokazuju nikakvu radost. A Šveđani sve vreme, i to je danas Tegnell, ja kažem, njemu treba podići spomenik, on je svetionik svega u medicini, koliko god stamen čovjek koji nijednom momentu nije promenio svoju odluku, danas je ponovo ponovio da maske mogu da samo budu kontraproduktivne,
jer vam stvaraju lažni osjećaj sigurnosti, a da ne govorim ostalo. Pazite, mislim, u Srbiji se priča, pritom mene živo zanima ko donosi odluke i kak, na osnovu čega te odluke imaju vrednost bilo čega. U celom svetu je u Srbiji. Odluke donosi krizni štab. Šta je to? Para policijsko, para militarno, para vladino telo. Vlada ne postoji. Na osnovu čega se donosi uredba o maskama? Ko donosi? Čak vlada mora da donese uredbu, vlada ne postoji. Ja juče, slušajući njihov naterajući sebe, u stvari da pročitam izveštaj na B92 sa jučerašnje konferencije za štampu, ja stvarno ne shvatam gde ti ljudi udari. Staviti maske detetu od 2 godine. Fajn, možda sam ja lud. Znači, to je, govorimo o medicinskom, a da ne govorimo o tome da bi maska imala smisla i da ne bi širila bakterije, zaraze i sve ostalo, treba da se menja na 1 do 2 sata. Na 35 stepeni možda i češće. Znači, ko to može da izdrži finansijski. A drugi, po meni, čak možda i važniji razlog je čisto metafizičko-duhovni. Ovo je, znači, tipično stavljanje brnjice na usta čovečanstva i tu više nemam nikakvu dilemu. Ja sad više nemam problem. Mogu da me smatraju ludim, mogu da me smatraju pravoslavnim fanatikom, mogu da me smatraju bilo čime. Ja potpisujem krvlju ono što sam rekao 28. u intervjuima i u komunikaciji. Sve to što sam rekao tad stoji, tad vreme me, na moju sreću i na sreću švedskih kolega koji su sve vreme radili sjajan posao, uopšte nije demantovao. Švedska, danas sam dobio poruku od nekog, ne znam koga, koji je pitao kako odjedan put ogroman porast novo inficiranih u Španiji, dok sve u Švedskoj se snižava. Pa Švedska je odradila posao, oni su od početka znali da nema šanse. Znači, ili ćeš držati ljude non-stop zatvorene, ako virus postoji u toj formi. Ja iskreno mislim da on daleko od tog stepena zaraznosti, daleko od tog stepena smrtnosti u kome se priča, jer da je drugačije, mi bi u Švedskoj ovde imali verovatno milione mrtvih, a ne 5.500. Jednostavno, svaka zemlja koja se otvori mora. I sad neko mora balansirati između ekonomije. Znači, ja sam apsolutni... ja to ponavljam 3. put, ja mislim. 3 su bile fešte, odnosno 4 pritiske. Prvo su bili respiratori. To neću da ponavljam. Znači, ja sam rekao sad već i kolegama intenzivistima ovde da neću da me stave na respirator makar umro. Znači, ne više supruzi nego i njima. Iako u ekipu s Karolinske imam ja zaista neograničeno povjerenje sad. Mi skupljamo neke rezultate, nadam se da će izaći, iako sam ja dugo bio protiv toga da objavimo te rezultate, uopšte da se bavim COVID-om sa naučne strane. Posao koji su oni odradili, to je stvarno neverovatno. Znači, to je bilo prvo. Drugo koje je krenulo kad im priča nije prošla je bilo testiraj. Testovima za koje nemaš pojma šta rade. Pa čak i da je sve tačno oko tih testova, sad imaš ogroman broj povećanja, ako ste zapazili, niko više ne priča na CNN-u o broju umrlih, stoji to u Kajronu, ali niko ne priča o broju umrlih, priča se samo o broju zaraženih. Znači, jednostavno, što više testiraš, nalazit ćeš ljude koji imaju neke znake svega toga. E, kad im ni ta nije priča nije prošla, onda je sad krenulo maske i sad su maske onako. Znači, to i 4. stvar će verovatno biti vakcina, ali to... A da li mislite da je to priča o vakcinama, u stvari? Pa ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem zato što mislim da nije to toliki novac. Čak da pričamo i o milijardama dolara, nije to toliki novac da bi napravio ovakav lockdown. Moje mišljenje je da, ali pazite, to je znači samo moje mišljenje jednog čoveka koji je možda stvarno potpuno lud, možda pričate s ludim čovekom, da čak nije ni ekonomija. Da je ovo ogroman socijalni eksperiment da se vidi dokle čovečanstvo, odnosno populacija može da, kako se to kaže, obi na srpskom, da ne da trpi, nego da prihvata, da prati, da bude poslušan. Jer ja zaista verujem da ne živimo u Švedsku i da u drugim zemljama, to se možda dešava u Srbiji, ja ne znam kako je kod vas u Kanadi, ali pošto su u Torontu, moja najbolja drugarica i kuma je u Torontu, ona od 15. marta njena ćerka nije videla nikog osim oca i majke. Ja se bojim da ćemo doći u situaciju da će ljudi nošeni strahom i panikom ubijati nas druge koji neće da nosimo maske. Znači, da nema potrebe da bilo šta država uradi protiv toga.
jednostavno, mi, iz te perspektive mislim da je socijalni eksperiment, i opet ona priča za koju mislim, zato sam siguran, zato ne mislim da je socijalni eksperiment, priča s toaletnim papirom. Mislim, fascinantno da je na početku epidemije, ja je apsolutno ne zovem pandemija, ne znam ni da li je epidemija čak, da su ljudi kupovali toaletni papir. Mislim, ja verujem da je neko negde, da li u ovoj ili u drugoj dimenziji, sedao i slatko se smejao, jer ne postoji ni jedno racionalno obrazloženje zašto bi ljudsko biće tražilo toaletni papir u situaciji kad mu je eventualno život ugrožen u budućnosti. Da, i to je u celom svetu. Da, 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 to je isto bilo i u Americi, to je bilo i u Švedskoj čak, da se ne lažemo, znači nisu ni Šveđani, ništa. Ne u celom svetu, u celom zapadnom svetu. Mi vrlo često pravimo tu ozbiljnu grešku, jer verovatno zato, jer u dobrom delu sveta ljudi ne znaju šta je toaletni papir. Znači... U celom poznatom svetu. Pa, to je posledica, to je posledica naše gordosti i naše samodovoljnosti, jer mi stvarno mislimo da je to to. Ja sam, sećam se, jedne godine sam držao predavanje u Mumbaju i kad sam se vratio, ja sam rekao, deci, slušajte, možda vi niste popularni zato što ste Srbi, ali svako jutro se zahvalite Bogu što ste beli Evropljani i što imate vodu i toplu vodu. Ja ne znam da li ste putovali u te zemlje, ali ja pretpostavljam da to čovjek ne može da shvati dok ne vidi. Da. A recite mi, sada ima priča da ste rekli da pošto nećete da dobijete Nobelovu nagradu, da hoćete da idete u Novi Zeland, ili je li to istina? Ne, nije baš tako. To kum interpretira kao i svi muzičari malo. Ne, ja sam, prvo, ja ne bi ni volao da dobijem Nobelovu nagradu, čak i da sam kvalitet, ali zaista mislim... Čekaj, da sam... Nobelova nagrada tu kod vas u drugoj sobi... Da, ona se dodeljuje, to je ovako najbolja priča, mislim, Karolinska je zaista ozbiljen institut, to je 11, između 11. i 15. mesta biomedicinskih instituta se, u svetu se kreće, znači, jedan jako mali broj iz Evrope, kad naređete ono najpoznatiji, ne znam, Stanford i sve te iz Amerike, su isprednje. Znači, to je ono što je apsolutno istinita priča. Ali naravno da cela priča o Karolinskoj za svet koji nije u struci i onako deluje strašno luksuzno jer ona dodeljuje. Znači, profesori sa Karolinske dodeljuju Nobelovu nagradu. E sad, možda ako postanem full profesor i budem jedan od prvih Srba, ima ljudi sa naših prostora koji će da budu ono full profesor, ja možda budem nešto u tom komitetu jer ih imam dosta. Ali svakako ne Nobelovu nagradu. A sad Novi Zeland, pravo da vam kažem, ja sam prošle godine prvi put bio, jeste on lep, ali deluje mnogo autistično, jer je previše daleko. Ne znam sad kako to vama u Kanadi deluje, jer ste i vi dosta daleko, ne kao Novi Zeland, ali više nisam isključen, dobro, mene još uvijek negde drži, apropo onog pitanja od sahrane, da će možda ta zemlja neka u Soko Banji da se ipak nešto na njoj desi i da ću jednog dana do kraja karijere imati priliku da lečim seljake u Srbiji za meso, mleko i jaja. Pošto mi ne pada na pamet da se vraćam u kliničko zdravstvo u Srbiji, ali skoro sam nešto gledao apropo ove situacije koje se trenutno dešava i pitanja da li ću i kad ću ponovo otići u Srbiju. Znate kakva fina imanja i u Švedskoj postoje na nekih stotina kilometara od Stokholma za relativno male pare, tako da je zemlja u suštini svud potcenjena i to je ono što je strašno. Za cenu jednog stana u Stokholmu i to nekog ekstremno ekskluzivnog je ovo, možete kupiti, ne znam, stotina hektara zemlje čak i u Švedskoj. Da. Dobro, da se vratimo na Srbiju. Vi ste veoma kritički, kako se kaže, određeni prema ovome što se dešava. Apsolutno. Možete u nekoliko rečenica da svoje viđenje, vi to pratite dnevno događaju se. Da, apsolutno pratim dnevno jer mislim iz prostog razloga jer mi porodica živi do porodica. Majka, brat, snaja i novorođena Tara koju nažalost nisam imao prilike da vidim, supruzini roditelji. Znači ja sam od početka bio kritičan, znači ja sam od početka bio jako kritičan kao neko ko živi u Švedskoj, opet ponavljam, tad sam mislio da imam pravo da ne budem u pravu, ali imam pravo da dam svoje mišljenje. 4 meseca kasnije, ne ja, ja sam ubeđen da su Šveđani bili u pravu, znači da onaj model zatvaranja sa svim onim što se dešavao je bio potpuno out of discussion. Političke odluke me ne zanimaju, znate, mi nemamo sreće s političarima, mi nemamo sreće sa vladarima od Karađorđa. Ja sam nešto razmišljao o tome
kad će Srbima biti bolje. Pa za početak da krenu i da se pokaju za sve što se desilo, pa smo onda raspravljali od kad, da li treba krenuti od Nemanjića. Ja sam malo više pristalica toga da treba krenuti od Karađorđa i od svih bratstvo, rođaka i ostalih ubica, ali da bi makar za početak trebali da krenemo da se kajemo za ono što se radilo posle Drugog svetskog rata. Da bi kao narod mogli negde da stignemo. Znači, ja nemam nameru pričam o politici, niti o tome da li je Vučić otvorio i skinuo sve zabrane zato što je hteo da dobije izbore. To me apsolutno ne zanima. Ali koliko je bilo nenormalno zatvaranje ljudi, toliko isto bilo nenormalno koliko god ja mislio da su čak i švedske mere sa skupljanjem 50-100 ljudi preterane, zaista ona gomila ljudi na derbiju ili čak ono što je uređeno Đokoviću, mislim da je malo naivno uletu sve to, da bi onda dan posle izbora, pa neko bi čak sačekao malo inteligentnije, pa bar 5 dana posle izbora, pa zatvorio ponovo ili pomenuo policijski čas. Znači, policijski čas, prvo naziv policijski čas i nešto čega se meni diže kosa na glavi. Zatvaranje ljudi u kuće je potpuno besmisleno. Znači, naravno, svako može da priča da je u Švedskoj lakše jer su oni po prirodi distanciraniji. I to nije istina. I to sam pričao u par intervjua da se meni dešavalo u aprilu u topu pandemije ovde u Stokholmu, da su ljudi toliko blizu jedan drugom da su meni smetali, a ne svima. Znači, za velike gradove tipa Stokholma to nije tačno. To možda jeste tačno za unutrašnje Švedske. Znači, drugo pojam, socijalno distanciranje. Wow. Ja u svojoj javnoj komunikaciji... Fizičko. Sad su počeli da govore fizičko distanciranje, a tako u stvari je. Socijalno je... Tako ja u svojoj javnoj komunikaciji svakoj ovde. Znači, ja sam isto toliko neprijatan i u komunikaciji s ovim, jer što ja kažem, mogu samo jednom da me ubiju, ne mogu više puta, mislim, ono, bilo ko. Znači, kako socijalno distanciranje? To je fizičko distanciranje i to je, znači, ono što Šveđani kažu, evo, zvanično stoji u preporukama Svetske zdravstvene organizacije, priča se 1, 2, 4 kvadratna metra, 1 metar. To stoji zvanično, čak šta mislili o Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Znači, nikakvo socijalno, nego fizičko distanciranje. Ja se stalno hvatam za glavu, pranje ruku i stalno ponavljam istu rečenicu, pa to nas i valjda čika i ova zmaj naučio. Znači, to je nešto najnormalnije. Kakve crne rukavice u one za jednokratnu upotrebu za čišćenje WC-a u javnosti. Ma dajte ljudi o čemu mi pričamo. Ti isto toliko šansu koliko ćeš da se pipneš prstima, ako ćeš da pipneš, ako se uopšte prenosi tako, imaš da se pipneš i rukavice. Znači, nikakve maske, nikakvo zatvaranje, obezbeđivanje socijalnog distanciranja i ono što je glavno na čemu Šveđani sve vreme insistiraju, a ja se bojim da ni jedna od siromašnijih zemalja uključujući našu to nije uradila. Na prvi simptom da se osjećate loše, ostanite kod kuće. E, baš me zanima da li je tako bilo u svim fabrikama u Srbiji, Italiji. Najveći problem u stvari u Švedskoj je napravljen zbog toga što je masa ljudi koji radi na tim nisko plaćenim poslovima koji ne omogućavaju, tako kažem, taj prekarijat koji radi na sat praktično, koji nema stalan posao, nego radi po satu ili satu i oni rade u domovima za stare. I upravo iz tog razloga ljudi koji su se osjećali relativno dobro, ali bili ono što se kaže šmrcavi ili ovo, išli su na posao. I odatle taj jako velika cifra umrlih u Švedskoj. Znači, jedina, ali to bi opet valjda trebalo bude normalno u nekom socijalno uređenom društvu kako je većina evropskih zemalja bila dok nismo došli do neoliberalizma i prekarijata. Znači, čovjek koji se osjeća bolesno, on se javi i kaže to u Švedskoj još uvijek funkcioniše. Znači, svi mi koji imamo stalan posao, ja do 7 dana mogu da ostanem kući samo da se javim šefu, ne treba mi nikakav i van korone, znači ne treba mi nikakav doktorski izveštaj, a posebno u doba korone. E, mislim da su to neke ključne stvari, a u Srbiji se išlo u krajnost i krajnost. I mislim da se ekipa potpuno kompromitovala. Sve ono što se nije kompromitovala 2009. ona se sad kompromitovala. Čak da ne ulazimo u reference, znači ja ne želim čak da sad ja neko sa pozicije neko ko je na ozbiljnoj svetskoj instituciji ulazi u reference tih ljudi, jer ja ne znam, ja niti
nisam epidemiolog, niti sam virusolog. Ja imam samo ličnu simpatiju za koju su mi mnogi kolege zamerile za profesora Nestorovića, jer sam o njemu čuo samo najpozitivnije stvari. Pre korone, a i ove stvari. A sve ovo ostalo, da ne idemo dalje. Dobro, o politici nećete da pričate. Pa nemam šta da pričam, znači, mogu da pričam, mogu da pričam zato što sam ja, i to je paradigma svega ono što nam se desilo. Znači, ja sam bio protiv Miloševića, ja sam probao moje studije mlade doktorske dane na ulici. Ja kad ponekad kažem, ja bi sad ruku sebi isekao zato što sam bacao petarde i topovski udar u vreme Miloševića. Paradigma toga je, ja sam zaista to uradio, jesi stvarno sve pričam iskreno, makar po cenu gubitka posla glave je ludila, nikad dolazka u Srbiju. Ne znam da li ste vi nekad čuli to ime Mile Ilić, on je još uvijek aktivni socijalista, on je bio praktično okidač za proteste 96. godine u Nišu. Ja sam ga pre jedno dve godine sreo i rekao mu, gospodin Iliću, ja moram da vam se izvinim. Vi ste za sve ove koji su došli posle vas bili gospoda. I ja stvarno to mislim. Znači, ja o komunizmu ne mislim ništa lepo. Da ne koristim izraz, on je ipak bio predsednik jedne velike države, šta bi rekao njemu. Ali u njegovo vreme su ljudi studirali i završavali ozbiljne fakultete. Epidemija variole vere je odrađena na vrhunskom nivou. Znate, postoji jedan izraz, ja malo matorim, pa sve više citiram svog oca, a povremeno i majku. Amateriju propaste sve, pa i prostituciju. Znači, srozavanje je krenulo, Slobina ekipa još uvijek bila ozbiljna ekipa. Ozbiljno školovana, ozbiljno šlifovana. Ne govorim ja tu sad o političarima, Baki Anđelkoviću, onom kako se zvao iz Trstenika, ili Biđi, ili njima. Ali njihovi profesionalci su bili profesionalci. Kakav god cipu nije moglo da se desi da se sruši most. Ili danas sam pročitao da je pala prva veća kiša i glavnu, jednu od velikih ulica u Nišu koju su renovirali i otvorili pred izbore, ona je pala. Jednostavno nema sve, a sav asfalt je propao. E, to se isto odnosi i na medicinu. Znači, žuti su krenuli u upropašćavanje, ali to jednostavno nije problem samo Srbije, to je problem celog neoliberalnog koncepta u kom se u određenom vidu ova zemlja još uvijek drži, ja ne znam iz kog razloga. Ja ne glorifikujem Švedsku, iako je kvalitet studiranja u odnosu na pre 10-15 godina kad smo se mi vratili iz Slovenije, ja sam maltene, dobro, imalo je to razloga i što mi jezik nije bio na tom nivou, on ni sad nije sjajan, a sam se ja maltene spremao za svaku vežbu i predavanje plašeći se od pitanja studenta. Sad je to toliko srozano da je to i ovde polako postaje na nivou medicinske škole, a ne fakulteta. Ali tu u Srbiji došlo do tog nivoa da bi sad došlo da ti zaista nemaš čoveka za koga možda kažeš, aj slušaj, oj, nema veze šta je, on je kasvetan, ostvaren, znači nije ušao u politiku iz materijalnih razloga, nego je ostvaren u nečem čemu se bavi i ti možda imaš poverenja da u to što on radi. E, to je problem što mi praktično 40 godina Srbije ide silaznom putanjom u smislu profesionalizma. I to je ono što nama nedostaje. Baš me briga za politiku, ali je poenta u tome da ovde, kad se promeni vlast, naravno, meni to su kozmetičke promene, da li su ovi desni ili su levi, svi državni sekretari, svi profesionalci, nikom ne pada na pamet da promeni rektora Karolinske ili direktora bolnice, ma kakve gluposti bile i ovde oko nove Karolinske i silnih para koje su tu spucane, znači nisu ni oni imuni, ali baš na taj visok nivo korupcije. Znači, to je to. To je ono što meni u politici smeta. Znači, što uopšte nije poenta ni u tome, zadnjih ne znam koliko švedskih premijera, nijedan imao završen fakultet, nego neke kurseve. Da me pogrešno ljudi ne shvate, završen fakultet ne znači da je neko pametan, niti da će da bude dobar političar. Ali su ljudi koji drže struku, struka, koliko god taj izraz bio, ja se ježim od njega, ne postoji struka, postoji stručnjaci. Znači, to je ono što je problem. Tako da ja nemam problem s politikom, naravno, ja isto tako kao što sam se izvinio Miletu Iliću, znači u momentu kad su mi se žuti smučili, jako sam bio u dijaspori, ja sam prvi bio slučajno u Srbiji glasao za Tomu Nikolića, to je jedan od drugih faulova u životu, ja priznam svoje faulove, zato što sam verovao u tu nacionalnu opciju,
A sad praktično nema, to je, zaista jeste priča Kurti Murte. Znači, meni tu nekako i nažal, nekako mi meni najpribližnije deluje opcija Saše Radulovića, bez obzira na neke ljude koji su tu oko njega. Ali ja sam odabrao da u ovoj zemlji živim makar do penzije, čak i ako se vratim na tu zemlju u Soko Banji. Znači, ko sam ja da se pitam o srpskoj policiji? Ali ono što mene određuje u ovoj situaciji, znači, to je kvalitet ljudi koji se bave strukom u Srbiji i to je ono što mi smetaju u sadašnjoj vlasti. I drugo, ključno određenje za mene je pitanje Kosova. Znači, ako ova vlast u stanju da završi igru tako kao što oni koji veruju, ja sam nažalost skeptičan, odradi igru da izađe nepovređena i da stvar ne završi u četvrtak potpisivanjem pravilno obavezujućih sporazuma, ja ću prvi da skinem kapu i da kažem da meni kao Srbinu iz dijaspore to je dovoljno dobar razlog da ne budem protiv njih. Nisam rekao da budem za njih, ali da ne budem protiv njih. Sve ostalo, ja uopšte nemam dilemu da će onda to da se kvalifikuje kao jedna verovatno od najgorih, ako ne i najgorih. Ali ne verujete da je Vučić doveden na presto, da kažem, da bi potpisao to? Pa ja sam i suviše mator i nisam veverica da bi verovao u slučajnosti, da se razumemo. Znači, nijedan političar u svetu nije pušten da bude na visokoj poziciji ako nije zbog nečega u prilici, ajde da ne kažem ucenjen, ali ako nema nešto zbog čega ga drže. Ja ne vidim, ja pokušavam da to gledam iz svoje perspektive, ne vidim da neki čovek može da prihvati takvu priču i da navede prokletstvo na svoju porodicu, svoj rod i ovo generacijama i hiljadama godina. Znači, opet gledamo iz jedne metafizičke ravni, mislim, so what? Kao što ja stalno pričam, ja stvarno ne mogu da verujem da čak ni ti naši koji sede u trilaterali, kakvi god da su, misle da će u slučaju velike krize i zlatne milijarde oni da budu odabrani da ostanu u toj zlatnoj milijardi. Pa je većina evropskih političara neće biti odabrana da ostanu u toj zlatnoj milijardi. Zato, mislim, razumete, ja stvarno ne shvatam, jer naravno, za Vučića sve može da se kaže, samo ne može da se kaže da nije inteligentan čovjek. Znači, tu ja nemam apsolutno nikakvu dilemu. I kao inteligentan čovjek to bi valjda trebalo... Pa vidite, medicinski, sad neki... Ne mogu. Ja sam čovjek koji se niti bavi psihologijom, niti psihijatrijom. I drugo, meni moja neka, da tako kažem, ajde, ta pravoslavna uverenja koja sam počeo da razvijem zadnjih par godina, ne daju pravo da sudimo bilo kome. Znači, ne sudi čoveku, sudi delima. To je to. A kažem, znači, spreman sam da sve, kao što sam bio spreman 1. aprila o koroni, da sve progutam. Ja sam rekao, ako i to ponovo kažem, znači, to sam rekao mom bratu, ako na kraju 31. decembra 2020. u Švedskoj bude više od 10% umrlih u odnosu na 2019. totalno, ja sam spreman da pocepam svoju diplomu, poližem sve i izađem javno na Sergels trg, to je glavni trg u Stokomu, i lajem objašnjavajući da sam ja glup i da ne znam medicinu. Umeđu vremenu sam podigao ulog na 5% razlike, a vrlo sam blizu da ga podignem na 3% razlike. Znači, kao cenzus u Srbiji. Znači to. Isto tako sam spreman da ako Vučić dočeka kraj jednog, drugog ili trećeg svog mandata, a da Kosovo bude najmanje u ovom statusu, ako da Bog, bude mnogo više nego što jeste, ja ću sve ovo što sam rekao i sve što sam napisao o njemu negativno, nikad nisu bile lične uvrede, da povučem, poližem i da kažem da se duboko izvinjavam za sve, jer ja sam, moja deca znaju da ja nemam problem da kažem izvini čak i kad su bili ono, 4-5 godina kad napravim glupost. Ali bojim se da sve ide prema tome da, nažalost, neću biti u stanju da demantujem. A za mene je to nešto što određuje našu budućnost duhovnu kao narode. Znate, mi smo vrlo blizu propasti i najmanje smo mi pozvani koji smo u dijaspori da pričamo o tom. Jer kako ja mogu da kažem nekom da ostane u Srbiji kad sam ja 20 godina u inostranstvu bez neke značajnije namere da se vratim? Ali mi ćemo zaista prestati da postanemo kao nacija i stvarno će nas zameniti. Da li migrantima, da li nekom drugom grupom ili ovaj. Znači, jednostavno, to je plan, ali mi bar ne mora da ga pomažemo.
nego moramo, trebali bi da pokušamo da se odupremo. Znate, sad još jedna stvar koja je jako ovako nepristojno zvuči, naravno da se ja ne shvatim pogrešno, ali volim da koristim taj izraz. Pa ako već treba da budem silovan, ne moram da se pravim da uživam i da mu pomažem. Znači, to je do nas. Da pokušamo da se izborimo i da stavimo otpor i da pokušamo da te neke promjene u svetu, šta god ja o njima mislio i o Trumpu i o Rusima, naravno i o Kinezima, ali iskoristimo u svoju korist i kažemo, pa dobro, tu smo gde smo, mi nešto ne može da menjamo mesto života i stanovanja i raskrsnice putevima, mnogima smo interesantni, ali zašto bi bilo gde žur? Dobro, evo sad smo došli do poslednjeg segmenta priče o dijaspori. Sad ste pomenuli tu priču da je Srbija na ivici i da će nas uskoro, bit će nas uskoro više van Srbije nego u Srbiji, kako se stvari odvijaju, ne postoje takav je trend. Opet, ja stalno ponavljam sa mojim sagovornicima da je Matica Srpska osnovana u inostranstvu, u Budimpešti pa Novom Sadu i da je došao Dosite Obradović iz inostranstva. E, kako je vaše mišljenje, prvo, ko smo mi koji živimo van Srbije i kakvi su vaši kontakti sa ljudima, da li održavate neke kontakte i kako vidite odnos sa Maticom? Ja za sebe nemam dilemu, ja sam Srbin, ja sam rekao, ja možda više nikad ne odem u Srbiju, ali ja sam Srbin, znači zemlja kao Srbija ne mora da postoji, ja ću biti Srbin. Moje muško dete je Srbin koje nosi krst, koje ono, posle Hilandara potpuno promenilo svoju životnu priču, znači ono. Znači, tu dilemu ja nemam. Znači, Srbin je pripadnost, to ne mora bude geografski pojam. Ono što je Srbija, čak da ne idemo tako daleko kao vičarska kultura, gde je sve Srbija bila i gde su Srbi bili i gde danas nisu, a gde jesu, i ovo, znači, jo. E sad, tu dolazimo do problema dijaspore, to je to da recimo moja supruga, ja, mi nemamo problem, jer smo mi oboje Srbi i mi kući pričamo srpski. Znači, sve, ako bi sad pogledali literaturu okolo i moje knjige, vi kad bi sve to videli, to je sve uglavnom na srpskom. Ja na švedskom čitam uglavnom lekarea i na engleskom čitam medicinsku literaturu. Znači, iz prostog razloga, jer je meni najlakše, ja sa svojim decom pričam srpski, ali onda dođe problem mešovitih brakova koji, ne znam, to je opet u Božim rukama, ali sad sin ima devojku koja je iz Latinske Amerike. Znate, treća generacija već ne zna gde je i da li postoji i gde postoji. Znači, to je prvi problem. Ja za mene nemam problem. Znači, ja u razgovoru sa Šveđanima ja uvek kažem, slušajte, ja sam ponosni predstavnik, odnosno ponosni nosilac državljanstva, ja volim Švedsku. Ali je to ono ključno pitanje, ako igraju Srbije i Švedska, za kog će da navijaš? Ja uopšte nemam dilemu. I to znaju svi moji prijatelji Šveđani, prijatelji. Šveđana prijatelja, kao u ostalom i Srba, ja stalno pričam, čovjek ima 2 do 3 prijatelja, sve ostalo su poznici. Znači, ja tu nemam dilemu, ali sa druge strane, uopšte nisam u onom fazonu u kojoj mnogi ljudi iz naše dijaspore jesu da će da navijaju protiv Švedske, pa makar igrali ne znam protiv koga, možda ne protiv Hrvatske i Albanije. Znači, to mora da postoji kao neki balans. Ja sam kad sam došao u ovu zemlju rekao da to što je neko Srbin ne kvalifikuje da bi se ja družio s njim. Znači, ja sam otprilike pokušao da napravim priču da se družim s ljudima sličnih interesovanja, sličnih emocija, birati ljude po dobroti, a ne po uspešnosti. To je ono što je možda lepo rečeno. Tako da pokušam da se toga držim i danas. Mi imamo onako solidnu srpsku dijasporu ovde. Ono što je meni najveće bogatstvo, mi imamo Srpsku pravoslavnu crkvu koja je maltene sve vreme i ove krize radila, gde smo mi mogli čak i u vreme Uskrsa da odemo da se pričestimo, i to je neverovatno bogatstvo da ti na 15 minuta vožnje kolima imaš svoju crkvu. Postoje ta neka udruženja, ja ne znam da li ste čitali ovo oko te stipendije koje sam ja osnovao kroz to udruženje Sveti Jovan, koje je praktično pravoslavno udruženje. Ja nisam zvanično član, ali se družim s tim ljudima, tako da neke stvari postoje. Naravno, mi smo daleko od politike, za razliku od
bosanac, odnosno bosanskih muslimana koji imaju svoje predstavnike u parlamentu i koje svakog 11. jula naprave haos u novinama, ne dozvoljavajući da se zaboravi ono što oni misle da je Srebrenica. Mi nismo tako angažovani. Iz jednog prostora, ja mislim da to opet ima neke veze s pravoslavljem, da mi uvek mislimo da će sve to po Božoj volji da dođe i da se izravna, da mi ne treba ništa da radimo čak i ako smo u pravu. Znači, što se toga tiče u švedskoj dijaspori, srpskoj dijaspori, odnosno, da, ja mrzim tu reč srbijanci, srpska dijaspora je sve ono što su Srbi iz Bosne, što su Srbi iz Hrvatske, što su Srbi iz Crne Gore, što su Srbi iz Kosova. Imam solidne kontakte, ali ne mogu da kažem da su mi to prijatelji. Moji prijatelji su uglavnom rastureni po svetu, poput ovog kog ste intervjuisali, koji je u dirigenta koji je u Bernu, moje najbolje drugarice koje je u Kanadi, mog najboljeg prijatelja koji živi između Grčke i Srbije. Tako da ja, izuzev majke i brata, ja stvarno nemam ni jedan drugi emotivni razlog da budem u Srbiji. Personal emotiv, lični emotivni razlog. Imam manastir Lipovac, imam oca Atanasija i još nekih par stvari za kojih mi možda i najteže i naravno malu taru sad, da ne ode. Što se tiče saradnje, ja ne znam koliko sam to puta pokušao da uredim. Recimo tu stipendiju, ja sam pokušavao na razne načine da startujem u Srbiji i onda sam vrlo često dobio odgovor da ja to radim samo iz lične sujete i želje za samo reklamerstvom, pokazivanjem. Znate, kad čovjek uđe u neke godine, shvati da je to potpuno nebitno. Da, znači, ne samo gordost kao možda najveći greh, nego uopšte bilo kakva vrsta sujete posle 50. postaje potpuno izlišna, da ne kažem skaredna. Ali teško je to ljudima objasniti. Ja sam biran za gostujućeg profesora u Nišu, naravno u svom selu nikad ne možeš da budeš prorok, tako da je to bilo čisto ono zato što mi je trebalo zbog akreditacije. Ja izuzev dva predavanja koje sam održao tamo za ovih 10 godina, nemam nikakvu praktičnu drugu komunikaciju. Verovatno je posledica toga što sam ja prilično kontroverzan, odnosno nemam dlaku na jeziku. Moja supruga ima malo bolju komunikaciju. Međutim, imam sjajnu saradnju s Kragujevcem. To, ta ekipa je odradila fenomenalan posao. Ja sam ponosan što sam tamo gostujući profesor. Ja imam jednu doktorankinju koja je tamo završila. Sada će, ako Bog da, druga u septembru. I prethodna ekipa koja je nosila neke kontroverze, a posebno ova garnitura koja upravlja fakultetom, moj dragi prijatelj profesor Vlada Jakovljević, su napravili čudo. Znači, oni su trenutno, kad sam to video, meni je stvarno srce bilo puno, naročito kad je on rekao da sam ja deo toga i meni skromnost ne dozvoljava, ali verovatno malo jesam. Oni su najbolje plasirani medicinski fakultet u oblasti kliničkih studija sa prostora Balkana, bivše Jugoslavije i sve do, znači, uključujući Sloveniju na šangajskoj listi univerziteta. E, i to funkcioniše. Bilo je nekih, ja mislim da je bilo 7 ili 8 ljudi, bilo je nekih pari iz Beograda i čak u okviru Erasmus programa neka fina deca su odradila doktorate, svoj praktični deo, ono što ne bi mogla u Srbiji, u mojoj laboratoriji ili isto tako i kod moje supruge na reumatologiji. I to je ono što me na neki način ispunjava i što drži taj kontakt i ja stvarno volim da odem. Eto kažem, na žalost ili na sreću, ne direktno u moj grad, jer sam tamo praktično uvek nalazio na neke otpore. Da li je sad to pitanje da je neko mislio da ću možda ja sad tu nešto doći pa se boriti za neku vlast, niko ne može da shvati da mene nikad nikakva vlast u smislu biti direktor, biti dekan, biti rektor nije zanimalo, niti će me zanimati. Kao što sam rekao, ja i kad bi se vratio da kao doktor radim u Srbiju, da ne budem zemljoradnik, iako sam 5 generacije gradsko dete, mogu bi da se vratim samo u neku ambulantu na selu. Tako da sam ja lično zadovoljan odnosom u okviru moje struke, makar sa tom jednom institucijom. Zadovoljan sam ovim snivanjem ove stipendije, evo, do ove godine, prošle nismo nažalost imali ni jednog kandidata, ove godine imamo neke, tako da se nadam da ćemo dodeliti stipendiju ponovo u septembru, odnosno u oktobru, vidit ćemo zavisno od situacije da li će neko doći, tako da iz te perspektive to funkcioniše. Što se tiče opet tog duhovnog ili suštinskog pitanja da li će nas biti više u dijaspori ili u Srbiji, ne znam šta da kažem.
opet, kao što stalno ponavljam u intervjuima, čovjek mora da bude ličan. Ja kad bi sad rekao, ja mislim da nikad sad ne bi preporučio svoje deci da se vrate i da žive u Srbiji. Dobro, doktor Antoviću, hvala vam na vremenu koje ste posvetili mi magazinu iz Toronta. Kažu, Jevreji su bili nebeski narod do 48. dok nisu dobili državu, a da ćemo mi biti kad izgubimo ovo što imamo. Pa možda nešto treba da učimo od Jevreja. Jedna od stvari, kažem, osim toga da se pokajemo kao pojedinci i kao narod, ja stalno to ponavljam, ja sam umereni ili pesimistični optimista. Ja mislim da samo svako može da radi na svom spasenju i da pomaže malo ljudima oko sebe i da pokušava da čini dobre stvari. Ali možda treba nešto da učimo od Jevreja i ja pokušavam da u zadnje vreme završim sve intervjue na taj način. Za početak da mi Srbi počinjamo da se pozdravljamo sa dogodine u Prizrenu. To bi možda bilo nešto što bi nam makar malo podiglo i vratilo neke vrednosti. Hvala vam na ovome.